Zašto, po tvojom mišljenju, varaju muškarci, a zašto žene? To je glupost isto. Kako isto? Zato što nema tu pravila muško, nema žensko. Jednostavno mi svi varamo međusobno. Zbog čega varaju muškarci, zbog čega varaju žene? Jedan što mogu kažem da ovo pola nisu normalno ako to rade. Ne postoji drugo mišljenje za to. Šta je po... Oni su jaki u sebi i da ne mogu da izguraju to i da te želje što imaju su obsesivni i ako im se to ne ispuni nešto rade drugo. Nemaju potrebe za tim. Pa muškarci varaju uglavnom jer verovatno im žele sebi da dokažu da mogu da smuvaju više žena, a žene varaju zato što su prestale da vole nekoga, ohladile su se. Žene zato što muškarci nisu dovoljno dobri, a isto tako i muškarci. Znači misliš da je to jednako? Da. A može biti da jednostavno nisu normalni. To je moje mišljenje. Dobro, ali misliš da je kod žena malo više, u stvari da su umešane emocije? Da, zato što su žene emotivnije u generalnom smislu. A muškarci nisu? Pa, većinom ne. Pa da vam kažem iskreno, muškarci varaju, mislim ja lično ne bih varao svoje cure nikad u životu. A sad žene zašto varaju, ne znam, nemam komentara za to za žene, ne znam. Po mom mišljenju muškarci varaju zato pošto im ženske ili više nisu interesantne ili više nemaju emociju prema nju. Takođe i sa ženama prema muškarcima koji nemaju osjećaj više prema njima. Neko može da se suzdrži malo više, neko malo manje. Sve to sad diskutabilno dosta, tu nema pravila. Pa muškarci varaju zbog toga što im je dosadno, oni su kao lovci pa sad hoće da ispune neki novi bolji cilj već, šta znam. A žene varaju zato što valjda osjeća da ih muškarci varaju. Pa iz istog razloga, mislim, verovatno nezadovoljstvo. Da postoji još nešto pored nezadovoljstva kod partnera? Možda financije uglavnom, možda prevlađuju, ali uglavnom financije ili nezadovoljstvo, možda životom ili tako, kako već. Misliš da se to razlikuje kod muškaraca i kod žena? Ne razlikuje se. Ja mislim da je to isto i kod jednih i kod drugih. Zbog čega varaju. Dobro pitanje. Pa mislim da je pre svega tu, na primjer za žene, s obzirom da je biološki i sa psihološkog aspekta žene su više emotivne od muškaraca, mislim da je kod žena manjak emotivne podrške, dok je kod muškaraca može biti isto to, mada oni u suštini, ne znam, i nemaju nekad baš tačan razlog zašto, ne znaju ni oni sami. Šta po tvojom mišljenju je najčešći razlog za prevaru? Najčešći razlog? Pa, šta znam... partner, da li jedan ili drugi, ne mogu da zadovolje, jel te, ili možda jednostavno fizički izgled, šta znam, može biti mali milion faktora tu, jebi ga. Pa, vratno neispunjavanje onog drugog pola u nekim njegovim ciljevima. Ona to ne zna, on je nije rekao, ona to ne ispoštuje ili ona i on to uradi taj korak. Uglavnom zato što ne ispunjavaju njihovo očekivanje zapravo, to je to, zato što ne ispunjavaju njihovo očekivanje, to je najbolje. Jer ako čoveka, kažemo, ne voli tako ili nema više to osjećanje prema njemu, da bi se okrenuo drugoj osobi ili našao možda neku drugu osobu. Samo je razlika u tome koliko koga poštuje, jer ukoliko žena poštuje muškarca, neće mu raditi nešto iza leđa, isto i vice versa, muškarci i žene. Možda su muškarci skloni tome da prevare ovako u momentu, u nekom afektu, dok žene ipak malo više razmišljaju o tome svemu, mada to sve zavisi od osobe do osobe. Da li biste vi oprostili prevaru? Da, ja dočekam prevaru. Zbog čega ja dočekam? Prosto muža da me prevari. Pa čisto da vidim kako će da izabere ženu. Da, volela bih i da znam kako ta žena izgleda. Ako je neka lepa? To bih jako volela, da. Volela bih da je lepa. Samo da nije ružnija od mene, bar. Znači, može da vara, ali sa lepšom. Samo lepo i zgodno, da. I reci mi još samo, da li bi ikada oprostio prevaru? Pa to ne bi trebalo oprostiti, sa zaista situacije, ali to u suštini ne bi trebalo oprostiti. Pa po ceni bilo čega, jer to nije lepo i dalje. Ja ne, nikad to ne bih ni oprostila. Da li bi ikada to uradila, da? Pa zavisi, nikad ne reci nikad. Znači
Zbog velike ljubavi bi bila spremna da oprostiš tako nešto? Pa zbog velike ljubavi da. No jedino ako je to sad neki brak, pa ne znam, 20 godina, pa ajde da to nije dovoljno dobar razlog, ali sve ispod toga definitivno ne. Ne, naravno ne. Ono, ne može da to da treba tako nešto da se oprosti jednostavno. Ni zbog neke velike ljubavi? Ni zbog neke velike ljubavi, tačno. Znači ti nikada ne bi oprostio? Ne. A mislim da to ne može da se oprosti, to je jako velika greška koja ne može tako brzo da se napravi. Mislim da ne može da se oprosti. Ja ne bih. A ljubav ako je velika u pitanju? Nije to velika ljubav ako je prevara u pitanju. Ne, ne bih. Ne bih mogao da oprosti. A ako je neka velika ljubav u pitanju? Pa iskreno ne znam, ne bih. Ne znam. Mi mi se još izdešavalo to, ali ne znam, ja mislim da ne bih. Prevaru zavisi koliko je volim. Ako voliš neku osobu, možeš sve da joj oprostiš. I ako stvarno je voliš. Ako nećeš, ne moraš. To sve zavisi od osobe. Hvala. Ali ima ljudi koji je opraštaju. Ima ljudi koji ne opraštaju. Je to ispravno oprostiti prevaru? Zašto ne? Sve je to ljudsko. Varira od slučaja do slučaja. Smatram i da nije svaka prevara ista. Svako neko odluči za sebe. Kako je to različita prevara? Pa ne znam da li je to prevara kao desilo se slučajno nešto ili se to razvila neka ljubav. Ukoliko je ljubav, onda mislim da ne treba praštati. Ali opet svako neka o sebi misli. U svakoj prevari postoji nedostatak poštovanja prema partneru, pa onda u skladu sa tim i u skladu sa vrednostima i prioritetima koje neko ima, neko odluči da li će da prašta ili neće. Pa možda. Možda bi pogledao, sagledao bi, dao bi još jednu možda šansu ako opet ne bi išao, ali opet drugačije bi vjerojatno bilo. Jer sve do tog momenta je ok, već kad se desi taj moment, promjene su velike. Pa, mislim, postoji ona stara izreka, vuk dlaku menja, ali čud nikada, tako da jedino ako ta osoba pre svega želi da promeni to zbog sebe, onda jedino moguća ta promjena.